Ja ću odmah da predam zato što Sanju volim zbog Jovane i zato što devojke pravo užasno ruže da, krivače. Da predaš, da predaš. Mislim da to ne nisu zvezde, ja ću da prepustim. Ti ćeš žrtvati potencijalno egzotično putovanje za vas tri. Zbog grimasa. Ako prepustiš, ja ću ovaj... svoje emocije. Ne bavim se tehnike, ne sumnjam ja. To ćemo sad dogovoriti. To ćemo sad dogovorimo, ne možete, ne može vas narod pustiti same baš. Ne, a molim te, Sanja... Reci ti da ćemo pustiti. Da. Molim vas, znači 3-1, za sada vode bivše, sadašnje, morate smanjiti razliku. Laktove na 100, molim vas. Tako je.